kao rođeni Piroćanac. Ovo je kasnije popravljeno. Kao rođeni Piroćanac mogu samo državnim. Od roditelja sam slušao. A šta mi možemo da uradimo da se ovo sačuva? Ništa. Država. Zavod za zaštitu spomenika Niš. A naši ovde u Pirotu. Ajde da zatvorimo. A tu? Tu ima katanac. Kažu kako čuvaš, brineš i poštuješ prošlost, tako ćeš gledati u budućnost. Bela mačka. Vidite, bila je traka nekad, upravo je ova žena. Tu je traku neko pokidao. Bela mačka sa spoljne strane. Dajte prozor. Sve propalo. Sve propalo. Hajde da povučemo ovu traku. Istorija. Ajde da vežemo belu mačku, koliko je moguće, makar dotle. A tako. Ovako se čuva. Spomenik kulture. Pogledajte. I to će propadne. Evo gde je traka bila. Dotle je bila vezana. Neka bar dođe da je vežu ponovo. Malo, koliko ima. Malo. Evo ništa.